ukoliko želite moj lični stav po tom pitanju, ja mogu da vam kažem da na bazi relevantnih činjenica i konsultacija koje sam obavio sa ekspertima, pravnim ekspertima, ne bi trebalo da postoji sukob interesa. Normalno je da ću prihvatiti svaku odluku koja je zasnovana na zakonu. Ja nisam imenovan po svojoj želji, ja izvršavam zadatke koje je vlada pred mene kao ministra rudarstva i energetike postavila.